Mensur je odlepio za njom, ne zna gde bi je Jovana Tomić Matora i Dalila Dragojević, sedele su u pušioni i počele su da ispituju Anu Ivanović o odnosu sa Mensurom i Darpašićem. Ovaj ne da je odlepio za tobom, nego ne zna gde bi je, rekla je Dalila. Ovako sam ja u osnovnoj školi, dodala je Matora. On je odlepio čim je ona ušla, nastavila je Dragojevićka. On se nije borio za nju ne jer ju je voleo, nego jer je znao da je mlada, objasnila je Matora. Ali on nju baš poštuje, dodala je Ana. Ja kažem sa Milicom nećeš da se slikaš, Ani uzimaš ruke. On mi je rekao da nema više ništa sa njom, a ona kaže da su na puazi. Ja sam Milici rekla da niko ne voli jadnice, otkrila je Dalila. On je izašao sinoć po vodu, ona je krenula da vrišti, rekla je Ana. Videla sam sinoć da ste pričali kod Drevne jutros, nastavila je Dragojevićka. Šta pričate? Upoznajete se. To je najjače muvanje. Zar nema bolje kad se žene osjećaju poželjnom? Pitala je Matora. Pa da, rekla je ona. Strast je bitna, istakla je Dalila. Ne mogu da sedim sa njim ovako kao sa vama, mislim pričamo, dodala je Ana. Problem je samo što se bolesno vezuje za ljude, otkrila je Matora. Pa devica, dodala je Dragojevićka. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.